Da bi to Kale Dijamant numera Beli Anđele. Da ostavimo sad tu muziku po strani i kao što sam i sam negde rekao, trudimo se i trudit ćemo se da nam goste dolaze ljudi koji imaju ime i prezime iz različitih branši i da pokušamo da pokrijemo sva interesovanja vas koji nas gledate. U gostima nam je pre svega bračni par, a onda i dve osobe koje su u umetnosti, koje imaju svoj delokrug rada, ali pre svega su ljudi koje ja poštujem i volim jer su otvoreni, iskreni, nemaju komplekse, što je negde jako važno, govore otvoreno o svemu, a što se tiče karijere, počet ću od Verice Rakočević-Kuzmančević, suvišno je pričati, ali tolike godine, ne postoji mesto na svetu koje je nešto značilo u modi gde ona nije izlagala svoje modele, bilo da je prostor otvoren ili zatvoren. Što se tiče Veljka Kuzmančevića, uspeo čovjek da se izbori sa onim što se u Srbiji zove sujeta i ljubomora na početku, gde vam kažu, aha, ti si njen muž i tačka. Šta god ti radi, ma ne zanima nas uopšte. Nisi ti ni kompozitor ni ništa, ti si njen muž i gotovo. Tako da danas već može u svom CV-u da kaže radio sam to, to, to i to i mislim da ga i ne zanima više šta ima da kaže neko ko karijeru nema. Pre svega, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Samo ćemo zamoliti mikrofon, Verice, da. O, pardon, izvinjamo se, dobar dan, ja sam već, to je toliko pažljivo slušam Igora i potpuno sam zaboravila. Dobar dan, bolje vas našla, ja volim uvek da dođem ovde. Igor je drago biće koje ja zaista jako cenim i poštujem vas takođe, u ovu kuću pre svega, tako da uvek ja, god. Ja moram samo da dodam za ovu najavu, kada je ovaj par zapravo u pitanju, meni nešto uvek lepo, kada pomislim na vas, a zaista nije sad ovako to televizijski rečeno, nego zaista jedna neka lepa energija, neka harmonija. A neka harmonija, da, iz harmonije se uvek radi rodi neka druga harmonija, tako da, šta ja znam, često su mi neki prijatelji i virtuelni i realni govorili, a zašto ti to mnogo objašnjavaš? I zaista sam nekako u početku cele ove priče imala potrebu da ljudima ne iz nekog ličnog razloga objasnim da je najbitnije da živite u harmoniji, da nađete svoj mir i da nađete nekoga s kim ćete provoditi kvalitetno vreme. A onda sam vremenom odustala od te ideje da bilo šta objašnjavam i da bilo kome šta ispada kao da se malo te ne pravdam što sam srećna. Ne treba se pravdati osobama čiji je partner otišao po kutiju cigareta pre 15 godina pa nije našao trafiku u čovjeku. Suvišno je. Evo, Igor je i rekao i za vas, prosto toliko toga ste negde i uradili i kao producent i kao kompozitor. Nekako, meni je vrlo zanimljivo bilo u vezi sa vama, vi ste počeli nekako karijeru vašu, možda imam pogrešan podatak, sa Kornelijem Kovačem. Koliko vam je negde to značilo, ta saradnja sa njim? Pa da, davno, baš davno bilo. Ja sam tada bio još u srednjoj školi i eto imao sam sreću i priliku da ga upoznam. Tad smo počeli da radimo i negde tu sam počeo u stvari da pečem taj producentski zanat studija kada u Beogradu nije to postojalo. Postojalo je možda 3 ili 4 studija za snimanje ozbiljna. Danas to eto ima u svakom stanu. Kogod ima kompjuter, jedan mikrofon može da snima i da ima studio. Tada je to bilo sve drugačije. I svakako da mi je puno značilo, jer sam tu naučio osnove snimanja i suštinu posla da bi kasnije mogao da radim svoj posao i da mogu da negde svoju ideju kao kompozitor od početka do kraja zaokružim i napravim jednu celinu, da je sam snimim i sam da uradim ono sve što je potrebno. Jasno. Ja bih sada nekako pokušao da vas uvežem u priči. Znam da su vam poslovi odvojeni, ali sa druge strane i ne baš, jer ipak je to jedna celina. Poslednja revija, Harmonija, kad već pričamo o Harmoniji, 16. septembar, meni posebno drag datum, tada sam i dete dobio, 16. septembar, koliko je tu, osim onog standardnog rada, energije, znoja i tako dalje, bilo između vas dogovora, razgovora, nemoj ovo uradi onako, da kažem, konstruktivnih svađa, ili se ipak držite, ok, ti se drži samo muzike, prepusti modu meni i to je to. Pa negde ja sam veliki individualac i Veljko je prva osoba koja sam ja dozvolila da na bilo koji način krene da se, ako tako mogu kažem, meša u moj posao. Da iznese mišljenje koje se neće usvojiti. Pa
tako je bilo u početku, međutim, zaista jako cenim njegovo mišljenje, pogotovo što je muzika sastavni deo prezentacije jedne kolekcije i možda to nekom nije važno, ali ja nekako gledam da to kada dođe do predstavljene kolekcije, da to ima smisla i da to se bude jedna priča. I Veljko uvek tu, kad smo imali mogućnosti materijalne, onda je tu bio i orkestar i onda je tu bila živa muzika, nekako iz godine u godinu smanjuju se te mogućnosti, tako da se svede na to da pustimo Veljkovu muziku i ove godine je on napravio jedan tako divan izbor. Na kraju je on smislio nešto što bi trebalo da zatvori reviju. To je bila grupa Queen i zaista je on, prosto svaki segment muzike na reviji mora da ima poruku. Da. Njegova poruka je zaista bila snažna. Kako izgleda zapravo pravljanje muzike za reviju? Da li se gledaju modeli, da li se razmišlja o tome na koji način će se kretati manekinke, da li se o samoj temi revije razmišlja? To pa šta ja znam, ja sam kompozitor i autor koji piše muziku za film, pozorište i za tu neku vizualnu umetnost. Moja muzika je programska, instrumentalna. Tako da u principu moj zadatak kao kompozitora je da bilo kakav događaj, bilo šta vizualno ispratim. A sad, ja najviše volim da se vezujem i kada radim nešto što je neki videomaterijal koji treba pokrijem ili nešto, ja se najviše vezujem za emociju, za tu prvu emociju koju imam kada radim za to. I prosto sa Vericom, pošto živimo zajedno, onda znam unapred koja je priča, koja je tema i prosto znam šta, znam već način na koji ona razmišlja i kako će to da izgleda. I kada radim za nju, onda se u stvari vezujem za tu emociju i konkretno za taj dan, za poruku i za to šta ona hoće da kaže time, pa ja se potrudim da muzikom samo sva ta osjećanja samo podebljam i pojačam. Samo jedno praktično pitanje, kakav je klijent, kakve je na plaćanju? Pa znaš šta, plaćanje je, pa znaš šta, ide, ima svašta, ima ono u rate, ima ono u natura, ima, znaš, sve dole, da, isprebijamo mi to, tako da je u principu okej, ali mogu da kažem da je u svim tim načinima redovna. Redovno, da bi kasno. Sve zavisi kako se dogovorimo, ali bitno je da je redovno. A Verice, kakav je on kao saradnik? Težak. Težak zato što uvek na kraju izgura svoju ideju. I to je nešto što sam mislila mi se nikad neće desiti, jer ja to nikad ne recim nikad. Prosto ja imam neki svoj koncept i ja bih htjela da to bude tako. E onda završnice, kada je muzika u pitanju, naravno, završnice je uvek njegova. Zna on da kaže kad ja imam tako neku ideju za reviju i gde mislim da nisam loša kada je i taj marketing u pitanju, da kaže ne, ja to ne bi tako. I moram priznam da to kada on kaže ja to ne bi tako, uvek razmislim o tome. Jer nekako mislim da je objektivniji. Ja to sve subjektivno, sa puno emocija gledam. I u mnogim situacijama moram da priznam da on to nekako malo zrelije i sadržajnije vidi. Ma kako da je po godinama mlađi, ali izgleda da je neka stara duša. Nego je, dobro, ovo su sve događaji, kao što je Verici na reviju, i sve to nekako mas populi, to je stvar koja je prosto, takav nastup mora da ima neke okvire i to bolje Verica zna, jer je to stvar koju radi ceo život i neka pravila moraju da postoje. Ali je zanimljivo, u generalno umetnosti, ja sam radio balet u pozorištu, gde je rediteljka došla, i na Kafkin proces rekla, ja sam ovde zamislila da na početku svira češki punk rock band. I onda sam ja bio onako dosta, ne znam, ja nisam znao ni kako to da shvatim, ni da razumem, uglavnom znam da ne mogu da radim na takvoj stvari. A sve više je umetničkih projekata gde u stvari postoji ta potpuno nemaštovitost, nego u nedostatku ideje ljudi se hvataju za makar šta. Ali je super kada je čovjek s kojim sarađuješ, možeš da razgovaraš, da o tome pričate i da se nađete na negde, da nađete neki kompromis, da nađete neku sredinu, da ostanu i segmenti toga što je taj neko predložio, a da vi opet ono negde
usmerite, unesete neku svoju priču. I to je sjajna stvar. U stvari, to i jeste posao i to i jeste stvar koju sam ja kod Verice insistirao, ako radimo zajedno, da onda imamo takav odnos, jer mislim da je to jedino korektno i jedina prava stvar kada se pravi zajednička neka stvar ili kada se inače radi više ljudi na jednom projektu, da postoje neke stvari koje su klizne, gde može da se dogovori i napravi kompromis i to. Onda na kraju ispadne, krajnji proizvod ispadne dobar. Mene, bez obzira što je on moj muž, znači, on je tu da radi muziku za reviju. Ja, ako mislim da će on to najbolje uraditi, moram imati tamani da nije moj muž, moram imati poštovanje prema nekome koga, za koga sam želela da uradi jedan deo ove cele te priče koju ja hoću da pokažem. Tako da, u svakom poslu morate, znači, imati poštovanje i razumevanje prema saradnicima, iako, kažem, ja insistiram na tome da sam ja zaista veliki individualac i možda zbog toga i nisam ušla u neku veću priču, tipa neka, ne znam, robna neka marka. Neka New Yorkom. Ne osvojiš New York. Da ne osvojiš. Kao ovi naši. Nisam ušla u tu priču da osvojam svet, zato što ona apsolutno podrazumeva. Ja još uvek ne mogu da osvojim ni Srbiju, tako da... Ajte, molim vas. Da, pa ne, to je velika istina, zato što, mislim, najviše mrzim taj izraz i negde vaše kolege to tako besomučno koriste, ovaj je osvojio ovo, ovaj je pokorio ovo, ovaj je... I onda se prosto cela stvar i ceo trud tog čoveka devalvira. Jer ja ipak mislim da narod nije toliko glup da vi možete da mu na taj način neku priču prodate. Znate šta, ni Armani nije pokorio svet, ni Valentino, niko nije pokorio svet. I mislim da bi konačno iz tog novinarskog rečnika morala se izbaciti ta reč pokorio. Kinezi su jedino pokorili svet. Da, da, Verice, ja moram samo da se nadovežem, jer zaista ljudi koji to plasiraju, ja mislim da su to samo ni krive, ni dužne pojave koje levitiraju na mestima gde bi trebalo da budu novinari, i to ko je pokorio i kako je pokorio, to su, ja verujem, tekstovi koji se za male pare klasiraju. Ma ne samo to, Igor, znaš šta je najstrašnije, šta vređa inteligenciju? Prosto postoje ljudi, ja govorim za moj posao, koji su jako kvalitetni, koji dugo traju. Ja ću uzeti primer žene koju se ja beskrajno divim, koja je kreativna, koja je savršen dizajner, to je Sonja Krstić, recimo, koja ne može da izdrži jednu radnju, ali vi nikada od takve osobe niste ni jednu izmišljenu reč o svojoj karijeri čuli. Ja ne znam kako ljude koji izmišljaju biografije nije sramota. Kako kad pročita to u novinama o sebi, što je napisala, napisao, svejedno, kako kad ostane sam sa sobom, ne kaže, jo, i mene je sramota. Ovo će ipak čitati ljudi koji me poznaju i koji me znaju, a stalo mi je do njihovog mišljenja. E, tako da to izgleda neki novi trend u Srbiji. Tako da ja kažem, eto, ja ću se sledećih 30 godina truditi da postojim u Srbiji, ali ne verujem da ću uspeti da je pokorim. Vi ne treba sigurno da ništa izmišljate, toliko toga ste uradili, ali nastavljamo dalje priču. Svakako, ajde da pogledamo sad trailer za film. Sutra je premijera u Sava centru, Prokleti pas. Why does her mom name him FBI? You know that she's a big fan of American crime series. FBI, vrati se! Gde si pošao? FBI! Da. Imam gost. Neki lokalni? Ne. Rođac iz inostranstva. Otkud oni u pičku, mate? Nemam pojma. Možeš da padaš koliko god hoćeš. Problem je u zaustavljanju. Šta je bre ovo? Kako je ovo šala? Nije šala. Znači, ovo ima da zahvalimo što smo Sergejevu teritoriju na izvolite dobili. Šta hoćeš sad? Morala se malo da pojačam, da me ne provale. A razvod? Nema ni razvoda. Ajde sad pričaj šta je sve bilo u Muri. A upravo su mi javili da si tamo otpevao za čitav orkestar. Orkestar svira, hor peva. Ali i hor da bi pevao mora neko da svira, ako me razumeš. Niste.
Interpol ti sve radi preko mog odeljenja, a FBI nema ovlašćenje da deluje van Amerike. Šta ćemo sad raditi? Nastavljam priču. Ja sam negde na početku emisije rekao da pre svega volim, između ostalog, činjenicu da njih dvoje nisu ljudi sa zadrškom, pa ajde ovo da ne kažem, ovoga da pohvalim zato što je ovo ili ono. I to mi se prosto sviđa. Mislim da one nus pojave treba osuditi, da se odvoji šta je, što se kaže, žito, a šta kukolj, šta su polupismeni ljudi koji su igrom slučaja zauzeli mjesto nekim portalima, nekim nazovi novinama, pišu gluposti, izmišljaju. Ja znam devojku koja, blago rečeno, ne zna da peva. Tekstovi koji izlaze kako je pokorila Ameriku, ginu lude za njom. Strašno. Oko nje, ne znam, neki tam noputi nazovi, stilistika, to je lična posluga, ne znam, šest nekih PR-ova čuda. Ja znam da... Ne znam ja koje ti portale čitaš. Ja prosto prirodom posla pratim sve i upućen sam u sve. Ne kažem da nisam upućen, samo prosto mi se nešto gadi, nešto poštujem, a nešto volim. Ali ne znam, zaista, da pokušamo da izbjegnemo dalje. Ne, to, jer... to je tema bez kraja. Apsolutno. U svim segmentima, bukvalno. I u muzici, i u modi, i svuda, u svakoj profesiji. I ono što je najtužnije je što prosto se jednog trenutka samo pomirite. Ona kaže, u mom slučaju konkretno, ja kažem 35 godina, ali zaista krvavog rada. I prosto ispravljati krive drine nema nikakvog smisla. Čovek se okrene samo sebi jer je zaista na tržištu jedna papazjanija velika. Prosto ja mislim da je, ja konkretno radim za žene, da je ženama onako pružena mogućnost da tačno izaberu ono što jesu i ono što hoće. Ja imam veliku sreću u tom loncu, u toj papazjaniji, da ta grupa žena već godinama, kažem, nekako tri generacije kupuju kod mene mame, pa onda ćerke, pa unuke, i to je najlepše u ovom mom poslu i negde gde vidim rezultate tog dugogodišnjeg ispravnog rada, bez izmišljanja. Ja se sećam, recimo, neke davne 90. i neke godine, 93. mislim, u Los Angelesu na reviji, moja prijateljica Marijana Blarinkom, koja je bila u žiriju, ona je u stvari bila predsednik Udruženja stranih novinara Hollywooda. Naravno, prvi put sam išla u Ameriku, ja nikog nisam znala, ona je organizovala sve to i onda je njen prijatelj Jeff Bridges otvorio moju reviju. Mene je bilo sramota da ovde su mi rekli, pa zašto ne pustiš to? Jel moguće da to ne puštaš? Sam rekla, ali on čovjek pojma nema ko sam ja. On je verovatno došao to, uradio Mirjani, sišao Sabine i otišao. Kaže, ali nema veze, to ti je super za marketing. Ili kad je bio Milano Fashion Week, tu su silne pare uložene, nijedan novinar nije došao, nijedna ekipa televizijska nije došla, jer je u četiri bio Armani, u šest je bila Prada, Armani i kasnije, svi su jurili na Pradu, niko kod mene nije došao. I baš mi je, ne znam ko mi je to rekao, kao, pa što pričaš po novinama tako da ti niko nije bio? Mislim, šta bi imala od toga da napišem, da kažem da je drugačije? Prosto je istina je to, niko nije bio, kao što je istina da na svim rimskim revijama je bio haos od marketinga. Prosto morate da stojite u životu iza svog braka, iza svoje dece, iza svog rada i da to sve što, kad ste u poziciji, a u poziciji ste kad ste javna ličnost, što plasirate ljudima koji vas slušaju, vole ili ne vole, sve jedno, no možete da stojite pošteno iza svake reči. A ne sad ja ću da kažem, ja živim na relaciji Beograd-New York. Odem dva puta godišnje kod ćerke u New York da budem sa njom i sad ću da izmišljam kako ja pravim biznis tamo ili ne znam nija šta, a živim na Avali i putujem Avala centar grada. Mislim, tako da je to prosto... Sad kad ste spomenuli revije, na toliko revija sam i poslovno prosto kao novinar pratila, ali meni je negde od svih mogućih kreatora ostala zapamćena vaša u ateljeu 212 pre nekoliko godina. Toliko je
toliko, imala sam utisak kao da je zaista jedna predstava. Dve su bile Koko i bila je Lusa Lome. Koko, ja mislim da je Koko. Kad je bila projekcija filma pre, da. Pre, da. To je fantastična jedna, jedna manifestacija zapravo bila. To je stvarno bila predstava, stvarno da. Predstava, da. I koliko se zapravo danas gleda na samu ženstvenost dama, koliko dame misle o tome, čisto malo da nam kažete iz tog ugla. Pa ja sam, što se toga tiče, jako drugačija. Ja mislim da žena je dama onoliko, uopšte ne mislim da je dama neko ko sedi prekrštenih nogu, ima nalakirane nokte i klima glavicom, nikad ne napravi grimasu. Dama ste po načinu, po stilu života, prosto po obrazovanju, po vaspitanju i negde se držim one moje ideje, a to je da ne smeju da vam budu, mnogi će možda reći da je to zato što ja imam mnogo godina, ali ni godine, ni situacija, ograničenje, niti limit, da vaša ličnost dođe do izražaja u onome što nosite. I da nikada ne trebate da uđete u šablon, u trend, da biste bili aktuelni. Aktuelni ste svojom karizmom, svojom pojavom i na onaj način na koji to što nosite ne ide ispred vas, nego je samo negde kao sastavni deo vašeg karaktera i ličnosti. Ja znam, često u šali da kažem, ja sam romantična starica. Tako da su moje haljine već decenijama jako romantične i negde to zrno erotike u stvari i izvire iz tih romantičnih haljina. Ja ću morati da dodam, da se ubacim jednom digresijom, serije Vruć vetar, pokojni Bora Todorović, kada Čkalji objašnjava da je bio mis Portoroške rivijere. Čkalja kaže, sa tim x nogama, kaže, zbog subtilnog magnetizma moje ličnosti. Taj magnetizam i sve što je subtilno, nažalost, je otišlo neki drugi plan. Ja ću vam postaviti pitanje na koje prosto, jel možete oboje da odgovorite, koliko generalno radeći posao vezan za modu, radeći muziku, koliko čovek samo od toga, dakle, ne od dodatnih stvari, može realno i pristojno da živi, koliko ljudi danas ima kada svaka matrica, ne znam, sve je sa neta, muzika se krade, koliko je neko zainteresan da plati kompozitora, da kaže, ti ćeš da mi iskomponuješ, a ne, ovde ću, aha, dokle me zakon juri, aha, mogu da ukradem ovde, i pa ćemo da sklepamo. Pa, bukvalno se svelo na to što kažeš da sklepamo. Ne znam, generalno, ako pričamo o nekoj ozbiljnoj umetnosti, ako pričamo o umetnosti kao pojmu, generalno se to počelo da se gubi. Evo, ja radim u Narodnom pozorištu i svaki dan viđam neke ljude koji dolaze na posao, koji se trude da naprave neki program, rade ljudi svoj posao, daju od sebe koliko je to moguće u ovom vremenu i ovakvom, daju od sebe neku kreativnost, svoju emociju, neku se trude da prenesu publici, ali nekako ja imam utisak da je ljudima sve to postalo nevažno. Nekako su se ljudi opredelili više streme ka tome da pričaju šta je koja riba obukla, gde je bila, s kim je bila, sve se nekako zna i sve je nekako postalo nenormalno. I mislim da je to stvar koja neće nigde da odvede u nešto što... Ja ne vidim izlaz više iz te situacije da prosto ono, da smo mi tu gde jesmo i da smo okruženi tako nekim nebitnim informacijama, da je ljudima mozak preopterećen sa glupostima. Da ne znam više način na koji bi ljude mogli da vratimo ono u pozorišta, na neke otvorene, neke lepe prostore gde može da se priređuju lepi koncerti, svirke. Znaš, nekako je sve postalo underground. Neki ti ljudi koji su normalni, koji, evo, ja sam gostovao par puta u emisiji Na 202 noć sa Tanjom. To je bilo neverovatno. Ljudi su se javljali, naše ljudi se javljali. To je emisija koja traje od ponoći do 4 ujutru. Ja prvo nisam teo da idem. Mislim, šta dolazi, ko sluša to? Ja sam otišao jednom i bio sam zaprepašćen koliko se ljudi javilo. Znači, ljudi koji ne spavaju, koji slušaju.
I posle su počeli ljudi da se javljaju iz celog sveta. Njima je vremenska zona takva da oni, recimo, ustaju da idu na posao, emisije počinje, oni zovu, piju kafu i razgovaraju i uključuju se u emisije. To je nešto predivno. Znači, ti neki ljudi postoje, ali su oni na margini, oni su sklonjeni i prosto ti ljudi su se povukli iz javnog života i ja mislim da se oni preko dana kreću ono što moraju na posao i to sede kod kuće, jer uveče nemaju gde ni da odu. To nisu ljudi koji idu na ova bučna, nenormalna mesta i prosto je sve degradirano i dosta pomereno. E sada, ja sam negde smatrao, pošto imam sticajem okolnosti, prilike su takve da od kad sam Verice suprug, ja sam u medijima i stalno je ta priča negde novinarima zanimljiva. Negde bi bilo dobro, i to su i savjeti koji dolaze do mene, da bi bilo sjajno da ja sada to iskoristim, tu medijsku pažnju, da mogu da plasiram nešto od ove priče koju sam malo pre govorio, pa da ponudim nešto drugo, da prosto ljude zainteresujem, pa da oni dođu da vide i nešto drugo. Međutim, novinari su ti na kojima je najveća odgovornost ovog društva. I to je bukvalno tako. Političari su političari. Oni će da odrade ono što moraju da odrade ili što su se dogovorili i sve to nevažno. Medijsku sliku kreiraju novinari, a narod je postao blesav. On gleda samo TV i čita portale, jer više ne čita knjige. Znači, ako je već tako, odgovornost novinara je da mora da ga usmerava na pravilan način, a ne da mu plasira gluposti. I ja se trudim da eto svojom medijskom moći, jer sam suprug Verice Rakočević, utičem na to da što više ljudi dođe u pozorište, da počne da prati neke normalne stvari i povodom toga, eto ja ću sada da iskoristim vašu dobrotu što ste me pozvali, ja bih hteo da kažem da spremam jedan važan i velik koncert koji treba da bude već dve godine, koji treba da bude u Narodnom pozorištu. Eto, ja se nadam i voleo bih da bude drugom polovinom decembra, negde pre Novu godinu. To je koncert sa mojim orkestrom koji se ja već radio, Veliki simfonijski orkestar, i prosto, i to što najavljujem dve godine, meni nije sramota da dođem da najavljujem i u vašu emisiju narednih još mesec dana, i ako taj koncert ne bude bio održan, neće mene biti sramota, nego treba da je sramota ljude sa kojima se ja dve godine dogovaram i koji prosto... A sa kim se dogovarate, pa to ne može da se realizuje dve godine? Dogovaram se. U svakom slučaju, to je jedan sistem koji mora da počne da funkcioniše, mora da profunkcioniše. Ja duboko verujem da kada bi se desile dve, tri ozbiljne stvari na kulturnom nivou i ovde u gradu, da bi to krenulo da se širi i dalje i da bi nekako ljudi počeli da posmatraju sve to na drugačiji način. Bili smo i Tašmajdan, bila je prosto... I Tašmajdan je bio, da, i to je bilo lepo. Eto, kao ljudi su došli da gledaju Veliki simfonijski orkestar i kao stvarno je bilo ljudi. I znači može... Pa ima i dešavanje, ima zaista zainteresovanih. Ali znate kakva je logistika bila potrebna da se to izvede tamo, koliko novca je bilo potrebno i koliko je to teška stvar. Znači, sa svim naporima i sa celim marketingom i sve kako je bilo najavljeno i to, opet je došlo malo ljudi. Koliko je trebalo da dođe. Znači, besplatno ti je, na otvorenom je. Šta to onda govori? Da postoji neki ozbiljan problem ako ljude tako jedna stvar ne zanima. Znači, nego ih zanima nešto što je površno i što je svakodnevnica, što je potpuno nenormalno. Verice, i vas samo za kraj razgovora da pitam, jel možemo nešto da očekujemo još od vas kada su revi u pitanju? Pa ja sam trebala... Skorije vreme, do decembra, nemojte sad dve godine. Da, ne. Ja, meni je pre svega, evo sad moram javno da kažem, žao što zbog ove septembrske revije nisam na divnom događaju kod mojeg dragog Igora bila, ali kao da sam bila i Veljko i ja. Tako da sad je trebalo je drugog u Crnoj Gori, ima jedna manifestacija Agencija Fabrika koja okuplja dizajnere iz regiona, međutim ja nažalost moram za Cirih da putujem hitno povodom jednog ozbiljnog posla, ali zato 13. decembra zatvoram taj crnogorski Fashion Week i baš se radujem. Ja volim dole da odem uvek i imam divnu publiku i divne ljude koje volim. Tako da to za sada je to.
postoje neke još jako ozbiljni planovi, ali ja zaista naučena i poučena iskustvom o ozbiljnim planovima govorim samo onda kada su oni na pragu realizacije i vidjet ćemo šta će biti. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vaše vreme i došli kod nas u gost. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala vama, a apropo toga da li može da se živi od posla, to moram da odgovorim Igoru. Pa znate šta, ja imam jednu lepu penziju, već imam jako lepu platu u pozorištu, tako da... Ne, ja moram samo da kažem, izvini, od pre neko veče bili smo u jednom društvu i tu su sad bili naši mnogi prijatelji i onda kao bilo zezanje. Doktori su inače svi, i onda kao, pa eto kao plate su im, ne znam, ovakve, onakve, kaže, pa njemu, ne kaže, pa meni je skroz okej, imam platu, kaže, još uzimam i od pacijenata, tako da, eto, može se živi. Ja ne uzimam od pacijenata, ali ja ću tako, moja penzija je njegova plata, kad podelimo plate svim drugima, i isplatimo sve, da, molim lepo. Ima dovoljno za uživanje navali. Sreća se ne meri parama. To neka bude zaključak. Poruka za kraj, još jednom hvala, pa se Bože zdravlje uskoro vidimo i naravno želimo sreću svemu što imate na umu da ostvarite, da i ti drugi ljudi urade šta treba. Hvala puno. Hvala vam puno, prijatno. Da, idemo na kratku pauzu, ili tako? Idemo na muziku, da.